Čim se baviš tamo? Ne. Pijem nešto. Pitaj Kiću. Na moji si mi piše Stanči. A kad si naručen da dođeš? Ja sam trebao doći u 8, jer ga kupao, sam spremao sebi makarone. Pa je za rakiju, ono? Jesam, kupao sebi kavu, napravim ručak. Je za rakiju, jesi? Pa jesam, ali volio bi otići, nisam nikad bio na toj kazanjadi. Da vidim kako to izgleda. Kao, ja sam čuo od Gorana Peračnog, kad je nas pomalo vode ukazali, to nije pravo. Može rakijica jedna, može. Ajde. A drugo mora ozbiljno odvući. Pa naravno, rekao sam ti za tebe sve, pa ja cijenim tebe čovjeka. Ušao mu ja sa njim ovako svašta. Je za rakijicu, može? Jesam, jesi došao sa djecom? Da. Oni su veliki, da. Da, baš oni tebe gore očekuju. I ovdje su rekli da ćeš doći, da se naruče. Ima ovo da ja... A kako te oni nisu dovezli? Čovjek onaj koji nisam dobar sa njim. Koji? Ma, Bruno?